U Banji Koviljači sam bila prvi put prošle godine. Moja ćerka je bila sa unučicom ovde i oduševljena je bila. Evo, hvala Bogu, i ove godine su ovde i sa velikim zadovoljstvom sam došla ponovo da ih ovde obiđem i danas ću ceo dan da provedem sa njima u ovoj lepoti. Ja mislim da ovo ovde što Banja Koviljača pruža, teško koja banja može time da se pohvali. Zato izvolite, dođite da vidite kako je ovo prelepo uređeno, kako je divno sve osmišljeno i koliko sve to ima smisla. Ovako bi trebalo da izgledaju sve naše banje. Pre mnogo godina, znači pre nekih 40 godina, krenula moja neka profesionalna karijera. Počela sam profesionalnom muzikom da se bavim i mnogi i ne znaju da sam možda i prošle godine već proslavila tih 40 godina, 2016. a i 15 godina rada sa Bistrikom, mojom divnom grupom, mojom porodicom i definitivno sam u ovih 15 godina pronašla sebe u muzici koju jako volim. Dakle, tradicionalna muzika je nešto što me potpuno ispunjava. Sa njom mogu nekako da živim mnogo mirnije i lepše. Uživam dok pevam, uživam dok tražim sve te stare zapise, dok pronalazim te lepe pesme sa raznih izvora. Dakle, tu imam iz privatnih zbirka raznih etnomuzikologa, sa Fakulteta muzičke umetnosti od mojih kolega i mojih prijatelja etnomuzikologa, iz Fonoteke Radio Beograda. Dakle, zaista je široke su te obale, u stvari, odakle ja skupljam sav taj materijal, ali je divno kada imate s kim da radite, da sarađujete i da pravite jednu lepu atmosferu, pre svega. U ovom nekom moru šareniša i neke druge muzičke matrice, ovo mu dođe čime se ja bavim i neke moje kolege kao nešto potpuno sa druge planete. Ali mi se ne damo i mi uživamo u ovome što radimo i trudit ćemo se da zaista tradicionalna muzika na ovoj našoj muzičkoj sceni dobije pravo mesto, jer ona to zaslužuje. Kako reče moj profesor Dragoslav Dević, etnomuzikolog, kaže, tradiciju možete voleti ili ne, ali morate da je poštujete. Ona je deo našeg nacionalnog bića i naše kulture. Tako da ja isto to prenosim i mojoj deci, a to znači da imam i radionicu od pre 5 godina. Vokalna radionica Bistrik se zove, gde dolaze deci iz čitave Srbije. Dakle, nemaju prednost samo deci iz Beograda, naprotiv, već deci iz čitave Srbije. Tako da dolaze, nećete verovati, recimo dolaze mi deci iz Leskovca, gde je potrebno da putuju 4,5 sata, recimo, do Beograda, da budu sat i po na radionici i još opet 4,5 da se vrate kući. Dakle, oni ceo taj dan izgube, ali ne mislim da izgube, po njima vidim koliko to njima prija duši, koliko se raduju i koliko je to muzika ta njima strast i velika ljubav. Nikakve vremenske neprilike ne mogu da ih spreče da ne dođu. Jedino baš ono kad se razbole nešto pa ne mogu da pevaju pa jave, a i to su retki trenuci. Dakle, u toj radionici pokušavam da mlade naučim novim pesmama, da istražujemo to staro, da otkrivamo nešto staro, a opet da prenesemo u neko novo vreme, ovo sadašnje vreme. Te stare pesme u sebi nose upravo te neke poruke naših predaka i lepo je kada ih prebacimo u ovo novo vreme i kada pokažemo u stvari zaista koliko je bogato to naše etnomuzikološko nasljeđe i koliko imamo čime da se dičimo pre svega. Ja sa mojim orkestrom Bistrik to pronosim svetom, mi dosta putujemo preko, vrlo malo je ostalo još toga što bi trebalo da prođem sa Bistrikom što se tiče svetskih tih destinacija. Evo, čeka nas sada i Kina krajem godine, dakle mislila sam nikad neću stići do te Kine, a izgleda da će biti i toga. Evo sad u junu mesecu smo u Parizu 2 puta, ja sam prvi put na jednom festivalu Balkan Trafik koji radi belgijska jedna ekipa. Dakle, pevamo nekad, naravno, kada nas pozovu i za naše ljude preko. Žao mi što se naši ljudi mnogo više ipak negde opredeljuju za neke druge pesme i neke druge izvođače,
preko, ali nadam se da će se ta praksa promeniti tako da će u stvari prava tradicionalna pesma moći da se čuje svuda u svetu i tamo gde dolaze naši ljudi. Sve u svemu mogu da kažem da sam mnogo zadovoljna ovim čime se bavim. Ovo i jeste takođe moja ljubav velika i strast i život. Kad kažu muzika, kao ja ne bih ni umela uopšte da zamislim svoj život bez muzike. Obično pitaju, da li biste se nečim drugim bavili? Ne, ja bih ponovo sve isto ovako, kao što je bilo. Dakle, doći do ovog bistrika, kako sam ja došla, trebalo je vreme. I u tradiciju ipak je lepo da se uvedu mladi ljudi, ali ipak iskustvo je to koje tradiciju boji. Tako da ovi mladi ljudi imaju vremena da nauče, a ja u šali obično kažem ima vremena za mene i ja sam pionir u ovome što radim, jer u svetu upravo tradicionalna muzika je na glasu od ovih starijih ljudi preko 60 i kusur godina, pošto sam ja sad ušla u tu kategoriju, sada mogu s ponosom da kažem predamnom je tek neka velika karijera, svetska, a naravno to kažemo u šali, ali tu ima i zbilje, jer kad pogledate Buena Vista Social Club, ljudi su pevali sa 90 godina. Tako, znači, nikada nije kasno kad volite nešto i kad svoju tradiciju čuvate i negujete onako kako to mnogi drugi rade. Drugi narodi su to mnogo pre nas uradili, kako treba, sada je red na nas, da i mi prepoznamo šta je to naše što je najlepše i karakteristika našeg podneblja i da to sa ponosom pokazujemo čitavom svetu. Bilo je puno saradnika sa kojima smo zaista radili svih ovih 15 godina, Bistrik i ja, a jedan svakako stalni naš saradnik je divan čovek, divan kompozitor, etnomuzikolog Mikan Obradović, koji također radi i sa Dobrilom i sa Dobrivojem divne filmove i ja preporučujem da to obavezno pogledate. Mikan njima pravi muziku, kao što i Bistriku i meni radi vokalne aranžmane. I u tome je fantastičan. Zato uživajte u svemu tome što možemo da vam svi pružimo.